Da kažemo, možda je mnogo ljudi ostvarivalo kontakte pre nego da ovo poprimi ovakve razmere. Da li u ovom trenutku može da se kaže koliki je period inkubacije za ovaj virus, odnosno, prosto je rečeno, posle koliko dana od ostvarenog kontakta bi neko mogao da oseti simptome? Odlično pitanje ovo na kako se definišu bliski kontakti. Bliski kontakt je u stvari osoba koja je bila u neposrednoj blizini obolelog ili potvrđenog duže od 15 minuta na udaljenosti manjoj od 2 metra bez zaštite, misli se na masku, i u prostoru koji je zatvoren, koji nije provetren. To su najčešći sada bliski kontakti koje mi ustanovljujemo u porodičnim kontaktima i na radnom mestu. Potom bi bliski kontakt bio i za zdravstvenog radnika koji je bez zaštite pružao zdravstvenu zaštitu obolelom od COVID-a ili potvrđenog. Koliko, dakle, dana treba... Do 14 dana, da. Do 14 dana, znači, od pojave ili nakon pojave prvih simptoma. Znači, treba da se računa period od tog bliskog kontakta sa potvrđenom osobom do 14 dana i to je taj period.